svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o tome kako možete da prebacite nepravi razlomak u mešovit broj. Prvi primjer koji želimo da uradimo, imamo nepravi razlomak 13 četvrtine, želimo da ga prebacimo u mešovit broj. Kako to možemo da uradimo? Mi znamo da je razlomačka crta zapravo jedan od načina predstavljanja operacije deljenja. Dakle, kad imam ovo 13 kroz 4, ja to mogu da napišem i kao 13 podeljeno sa 4. Ajmo da nađemo ovaj količnik. Koliko puta se četvorka sadrži u 13? Četvorka se u 13 sadrži 3 puta. 3 puta 4 će biti jednako 12 i imat ćemo ostatak 1. Dakle, količnik će biti 3, ostatak će biti 1. I mi dobijemo da je ovaj nepravi razlomak 13 četvrtine zapravo 3 cela i ovaj ostatak 1. Dakle, cela pišemo ovde, ostatak pišemo kao brojilac, a s obzirom da radimo sa četvrtinama u ovom nepravom razlomku i u mešovitom broju će takođe biti četvrtine. I time smo rešili ovaj prvi zadatak. Ajmo sada da uradimo ovaj drugi zadatak 9 sedmine, to je 9 podeljeno sa 7. Koliki je količnik? 9 podeljeno sa 7 je 1. Da vidimo koliki je ostatak. 1 puta 7 je 7. Oduzmemo 9 minus 7, ostane 2. Dakle, ovaj količnik, što smo dobili 1, to znači da ovaj razlomak kad prebacimo u mešovit broj, to će biti jedno celo. Ostatak pišemo gore u brojocu. U razlomku smo imali sedmine i dalje imamo sedmine. Dakle, to je jedno celo i dve sedmine. Kako možemo 17 petina da prebacimo u mešovit broj? Delimo 17 sa 5, 17 podeljeno sa 5, količnik će biti 3, 3 puta 5, 15, ostatak će biti 2. Dakle, to će biti 3 cela i ostatak je 2, dakle 2 petine. Pošto ovde smo imali petine i kod mešovitog broja takođe imamo petine. Ajmo sada da vidimo 21 osminu, kako možemo napišemo obliku mešovitog broja. 21 podeljeno sa 8, količnik će biti 2, 2 puta 8 je 16, ostatak će biti jednak 5. Dakle, to će biti 2 cela i 5 osmina. 17 jedanestina, delimo 17 sa 11, količnik će biti 1, 1 puta 11 je 11, 17 minus 11 je 6. Ostatak je 6, dakle to će biti jedno celo i 6 jedanestina. I na kraju imamo 13 trećine, podelimo 13 sa 3, to će biti 4 cela, 4 puta 3 je 12, ostatak 1. To će biti jednako 4 cela i 1 trećina. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.